Ljudi, dobrodošli u naš novi video. Danas ćemo izgleda igrati Roblox Adapt Me. I htio sam da vam kažem, dobili smo novog člana porodice. Zove se Mica, to je mače. Ima 5 mjeseci i sada se mi družimo s njim. Šarene boje, a sada da pređemo na video. Hajde, krimi. Ovo neće da razmijem, spavamo za ovo. Ovo se neće moj potovi. Ovo ima velike stvari da stavim u životu. Imamo ova kolica. Imamo ovo hrano, bebe cijeku, imamo 4 igračke i tako. I sad bih volio da opavite svi like i subscribe za nič. Hajde, krenimo. Idemo ovdje, ovdje. Inače, ako ovaj video bude trajao malo kratko, izvinite, ali baš nemam vremena sad da snimam, moram se posvetiti malo maci, tako tu, tako da... Šta ćete? U jednom videu ima da vam pokažem kako izgleda ta mačka. Mica. Idemo ovdje. Sada. Inače, ako me neko hoće sa frenda, samo ukucajte sve malim slovima spojeno Andreja Vuko 2000. Ima da vidite kao jedan čovjeka koji je kao nasmijen u rozoj majci. Zašto rozoj majci nemam boju? Ako niste subscribe-ovani, što čekate da se moja baba porodi? Jer treba ja vas da sačekam. Hajde, sačekat ću vas 5 sekundi. 5, 4, 3, 2, 1. Evo, sačekala sam vas. I ovo će mi sve izudariti. Brzo da pobedim iz vode. Ovdje će. I ovo ima rajd. Na, jesu, kako jesu. Hej. Uče stradi, vidim šta imaš. Da vidim da li imaš nešto dobro. Kad ćemo staviti svoje dobre petove. Da budu jaki oni. Ne, ne psa. Stavit ćemo pumu. Ovdje neće se trita. Brate, lik ima koala. Kako bi volio da bi imao ovaj boss. Inače imam ovaj balon od ovih kao common. Imam i ovog miša. Od rare nemam nikog, od ultra rare nemam nikog od ovih. Nije od legendara. Ja sam ovo kupim jaje. Ono najobičnije. Ali ja skupljam za ono kao legendar. Za ono royale, ono kraljevsko, royale, kraljevsko. Hajde, prijte se, minimo za pčeru. Hajde, please. Please. Hajde, kako bi volio da dobijem tu pčeru. Znači, ako niste znali, to mi je prvi, a drugi omiljeni pet. Baš volim pčeru, hajde, uzit ću ti u fenu. Ajde, stavit ću ti Vuka. Ti imaš bi, bravo. Stavit ću ti Dabra. Stavit ću ti... A daj, brate.
Kalkasak teoda beni tutacak. Haydi ama ben this is on the girl. What? Say what? I'm going to go to the house. Ono. I to mi je točno. Osmi put. Inače imao sam ja duplu kucu, a mi je sestra u zamjenu za kucu dala da imam duplu kadabra. Pa sam se ja tako trejdo i sad mi je fino. Mislim bolje je dabra od kučka. Ali moja sestra da se htjela tako da se trejdom i ja sam rekao ok, trejdo sam se s njom. Hop, ode ja u vodu. Šta ovo ima? Šta imaš? Šta imaš? Ginger cat, ja. He's talking to me and friends. Pa si ga nazvala Ginger cat. Ajde krem, čekaj, ajde da ostanem u ovom. Hello, hello. Ja, ovaj je moj pagod. Svaka ti čast, gen, evo feed. Evo ti pizza. Ti voliš da ješ pizzu. Pizzu, pizza, pizza. Aba, sticks, attack. Šta ti to da mi namo? No. Delčent. I molim vas se fino trejdite s nama, ne ono... Mačku mi daš, a ja tebi da narazim ovih 100 životinja. Let's go to camping. No. No camping. Ajde, sad će da spava sunce. Znači, kad se otvori jaje, možda još minut budem snimao i onda ću da ostavim. Onda gasim snimanje. Evo, sad će da pavaš. A kamping ne mogu reći. On bi da kamping i da spava, sve bi on. Sve! Get up! Gets up, buddy. Gets up. Ajde. Tako ću. A sad bi na kamping. A šta je sljedeće? Oće da skačeš iz aviona. Šta je? Pčela će mi izaći iz tebe. Guska. Ajde, neki izađe nešto dobro. Nešto će baš htjela. Upam sova. Jer mama mi je na pčela. Ali kaže se ne može dobiti da je to na nekuće. Recite mi vi da li se dobiješ bilo kog jajeta pčelu. Bilo kakvu. Samo da je pčela. A ne plaćali Robux sebima. Hajdemo, mama, mama.
wieder. Please face it. Не може. Ако спита у мене, не може. Не мери. Не мери. Айде, што ти искаш? Айде, кампинг. Айде. Ако е још ноќ, айде, покушат ќе дојде до кампинг. Ја ово ја ќе да... Само правим што не дадим до кампинг. Ага, идемо тамо. Знам да ќе до порта. Ali verujte mi, ne znam gdje dalje. Idemo, idemo, idemo ovamo. Idemo ovamo. Aha, ne da došao ve. A sad se vraćam kući, pa ja ne znam šta ću sve radit. Samo zbog jajeta. Ovamo bi prvo na kamping, pa na šover, pa da spava, pa ne znam šta on sve hoće. Vrati. E, bravo, dobio si koronavirus. Šta ti kažemo, osim bravo? Dobio si koronu. Ja ne mogu da verujem. Svaka ti čast. Rik dobije koronu. Sad ću ja ti izbaći. Smoto jedan. Ja kažem, drži distancu. Uzimaj maske. On. Neću, neću. E pa evo ti, pa nemoj. Sad ću dobio koronu. Ne može u školu dok te ne izrečim. Nemoj mi tamo zaraži druge učenike. Rik je dobio koronu, gledajte. Ovo ovdje. Hoću da me ovo vodi do bolnice. Ali, Rik, samo ću što ti kažem ja. Svaka čast. Mogu ti dobiješ koronu, a ja ovoki nisam mogu. Znači, Rik radno dobije koronu. Idem do bolnice kada je ovaj moj smotan i mogla da dobije koronu. Prate, ljudi ne mogu da dobije koronu. A ja ovoki, ja je nisam dobio koronu već godina. Znači, iz free peta. Dobit ćeš free peta, znaš da nećeš. Ajde, ne. Ljudi, pomagajte, ja mi dobiro koronu. Javljena. Da moja sestra nata. Mići to! Hoću da reći moje jaje. Reći zdravo ljudima, sram te bilo. Sad ste rekli. Skidaj, jer i tebe. Hoću ja moje da izreći, moj je bio red. Hajde. Ne to još imati ne. Nema pojma, ovo sam kupio jare. Na to. Reci zdravo ljudi. Zdravo ljudi. Tata snimaš. Zdravo Vukovi. Tata snimaš. I šta će se... Snowcat. Ja, kako je cute! Bera mačka. A imam i sivu. Obično. Na to.
Сноукит, какой добрый. Сноукит. Юб просто. Это мой 8-5. Значит, имам. Беру мачку. 2 добра. Да мы не сюкал. Я одну Феникс Фокса пейдарим. Так я тебе 2 добра. Да с метокла я. Вот я с тебе дал ового пса. Максимум до пуму и одну. Имам одну вука и одну сиву мачку и одну пса. Вы мне предложите тогда за города скуплем за неон. Я бы скупила за вука. Я скуплям за добра, вы предложите за еще некую группу вука, пса, пуму, сноукет и так вот. Уреду, люди. Я где сам душу? Просто будет так не воп. Воп. Воп, воп, воп. Ты не какой ты нам ау! Два рейда. Ю, пропаду на птиде на ваму. Ваму. Shut up, доктор. Shut up. И зайдем, и скучим. И пишите мне Roblox в комментариях мое имя от вашей Roblox, а не вашу усреду.